Ljubomir Erović, kuvar, idejni tvorac i organizator upravo održanog festivala Mudrijada 2013. godine je naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Odmah za početak da otkrijemo našim gledalcima, tu se nalazi jedan vaš specijalitet. Evo, da vide naši gledalci. A vi da nam kažete o čemu je zapravo reč. To je narodna pita ili burek, samo nije sad samo s čistim mesom, nego je sa testisima. Dobro, beli bubrezi, ali da? Beli bubrezi, da, prikladnije reći beli bubrezi, međutim, čuveniji je testisi, tako, ipak je poznati u svetu. Dobro, da, za one koji ne znaju. Za one koji ne znaju. Recite nam, molim vas, šta je sve potrebno za ovakvu jednu pitu? Znate šta, to je u principu jedan vrlo prost recept, domaći, svaka domaćica može kupiti domaće kore, tako naravno, treba jaja, treba testisa, odnosno beli bubrega, treba crnog luka. Koliko ide u ovakvu jednu porciju, otprilike količinski? To otprilike je bilo negdje oko 300 grama. 300 grama, dobro. Juneći strogo, znači juneći testisi su bili ovdje. Kisela voda, jogurt i to otprilike neka ta priča. Sve se odradi isto kao kad se pravi burek sa mesom. Najobičnija pita. Jeste, znači nikakvi detalji se ne nema. Znači svaka domaćica zna u principu kako se to radi. A niste skloni da napravite domaće kore? Znate šta, nisam ja, u principu, moja supruga odlično radi sa testom i ona pravi domaće kore, stvarno. Ja volim sam da jedem kada ona sprema. Ja važim za nekog kuvara koji se bavi samo belim bubrezima i kao takav sam vodeći. Da, to je specijalnost. Kao takav sam vodeći u svetu. Međutim, ja nisam profesionalni kuvar, ja imam mnogo nekih drugih škola završenih, umjesto ove. Samo kuvarsku nema. Da, da, da. A puno ste putovali po svetu i znamo da ste mnogima imali tu čast da kuvate ovako nešto, u stvari da spremate. I kako obično ljudi reaguju i u kojoj uopšte zemlji su neke najprihvatljivije reakcije? Znate šta, mišljenja su oprečna. Neko se gadi, pa dok ne proba, pa kaže stvarno ovo je dobro, nije loše. A uglavnom, u celom svetu postoje više nacionalnih kuhinja koji se bave strogo sa belim. Baš spremanjem, da, da. Od Australije do Amerike, od Islanda, pa recimo dole se ne znam, do Južne Afrike, baš se ljudi bave. Na Islandu postoji jedan festival gde prave bele bubrege u kišeljine od ovna. Tu u nekoj surutki stoje. Nekoliko festivala u Americi ima, par festivala imaju... A jel možemo reći da je ovo i naš tradicionalni obrok? Naravno da jeste. Znate šta, beli bubrezi su tradicionalno jelo Balkana i Evrope. Izuzetno je bilo cenjeno na francuskom dvoru. To se mora znati. A je li istina da je to u stvari možda čak i najhranjivija stvar? Evo sad ću vam reći. Ova hrana, ova ne. Znači kao pita ne, ali kao gulaš. Ne, mislim, ali kao gulaš meso. Postoji dosta, ima u sebi, sadrži dosta testosterona. A mi znamo da, odnosno, ima dosta holesterola koji utiče na